Kako? Bila. Koliko imaš godina? 6. Koliko? Koliko imaš godina? 6. 2 jare, dobro. Aj pokaži tati gde je A. Gde je O. Gde je S. Gde je J. Gde je X. Ne, to je Y. Gde je X? Bravo. Gde je U? Gde je T kao tata? Gde je I? Bravo. Gde je B kao baba? B. Lena B. Lena, gde je B? Lena, gde je B? A, B. Gde je B? Gde je C? Gde je M kao mama? Gde je B? Ovo je ne. To je N kao Nero, da. Gde je B? B. Gde je K. K kao Kiki? Gde je T kao tata? Pitao sam već. Bravo. Gde je C? Gde je S kao Sanja? Gde je E kao Elena? To je nema. To je, bravo. Gde je J? Zato oči nene i kući. Da, Elena je to. A gde je D kao deda? Gde je D? Deda Kaga. Ja. Da. Evo Pritisni. Bravo. A gde je J kao deda Jova? A gde je R kao baba Rada? evo to. R. Pritisni. Bravo. A gde je P? A. Gde je P? Ti. P. Ne znaš? P kao Pipi. Pipi. Gde je P? Ide O i onda P. Gde je P? Ne, to je L. Gde je P? Mama ti pokaže. A kaži mi gde je Q? Ku. Q. Ne. Q. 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 Ja, bravo, nema. Ajde, mama, da vidimo. Da vidimo šta ovdje je životinje. Da Nena priča, da vidimo. Možeš tu da staviš. Dođi ko mame. Ovdje. Dođi, Neno. Evo ovdje. Dođi ovdje. Ajde i tu i ovu. Dođi ko mame. Ajde i ovu, ovdje ima puno i tu će.